Đani, ima odličan vid za početak. Lele, lele, pričaš, molim te, ispričaj. Odličaj. A dobro, sad smo sve rekli, sad dva minuta, vic nije ništa. Da, nije. Lik iz Leskovca, naš šeta ulicom i snime neku ribu sa silikonima. I kao, jel mogu, molim te, da te pipnem, daš ti 400 evra. Ma kaže, beži tamo, bre. Molim te, kada je samo malo da te pipne, evo, 400 evra. I onda vam je 400 evra, pa, aj pipnem, nema veze. I vati Leskovčanić, lele, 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 znaš. Ono, što ti, bre, lele, lele, lele. Što lelečeš go? Lele, deda, nađem 400 evra.